Shvatila sam koliko nekada ljudi žele da budu slepi za ono što može da se uradi bolje, i ako je neko želi da im na to ukaže na bilo kakav način, onda je ponekad lakše da se ta osoba skloni iz plemena, mada je puno doprinosila, i po cenu toga da se pleme mnogo oslabi, nego da ta osoba bude tu i da na neki način učestvuje u, čak mogu da kažem, slobodno vodstvo tima, jer mislim da sam između ostalog bila sposobna i za to sa nekim ostalim članovima koji su se tokom naših stvaranja strategije isticali.